Stefanio. Šepele. I evo Šepeleva, rekao da ima nekoliko dobrih šuteva, sintez. I Šepelev to pokazuje, drugi njegov gol na meču. Vidite ovde, dobra finta, školski okret, nije ispratio do kraja Sava Rađelović ovu kretnju ruskog spoljnog igrača. Zvezda, kad je Pjetlović igri, moraće da ostavlja taj šut s polja. Naravno, u toj zonskoj odbrani bitno je i koliko se brzo vraćate ka šuterima, dakle, potrebna je ta neizmenitost.